Mislim da kada čovek je uranjen u ono što radi, kada voli ono što radi, sve neke uticaje sa strane, prosto ih ne primećuje. Tako da mislim da sam, govorim u svoje ime, situaciju iskoristila da jednostavno započnem i dovršim neke stvari sa kojima se bavim i mislim da mi je posao koji volim pomogao kao neka vrsta oaze i kao beg iz svakodnevice. Tako da mislim da je čoveku lakše da prosto prevaziđe sve te neke probleme na koje nailazi zahvaljujući poslom kojim se bavi. Čestitam svim nominovanim za nagrade i kada sam čitala obrazloženje i nominacije, zaista sam bila fascinirana svim onim što su kolege iz različitih oblasti uradili i što rade i mislim da će kod dodele nagrade da bude kao u vrhunskom sportu. Znači, svi oni imaju gotovo jednako prolazno vreme i da će odlučiti samo delići sekunde. I zaista fascinirana svim onim što sam videla, što kolege rade, prosto su mi vratile nadu da će lepota spasiti svet. Naravno, počastovana sam što sam dobila nagradu od kolega koji su primetili i vrednovali ono što sam radila svih godina, a posebnu boju u čitavoj nagradi su dale dve neke činjenice koje su se zaista na čudesan način povezale. To je znači proslava 30 godina od osnivanja Muzeja nauke i tehnike i činjenica koju sam tada saznala da je osnivač Muzeja nauke i tehnike, akademik Aleksandar Despić, bio jedan od najaktivnijih članova u Nacionalnom komitetu IKOM. Tako da sam posebno ponosna i počastvovana uzimajući u obzir sve te činjenice.